Fala nam još jedan sulfur da možemo napraviti dinamit novi. Ajmo sada staviti stvari. Tako, gravel možemo staviti. Dosta kola. Dobro, i ja sam isto mislio da se već gotovo. Moramo napraviti još jedan furnace. Tako. Ajmo ga tu staviti. Ajmo. Tako. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Kiša. Počela padat, čuo sam je prvo, pa onda sam tek vidio. Trebamo se napraviti od stakleni krov. Trebamo još neke staviti. Tu. Isto, sve smožno. Mislim da mogu sam se shift i onda onak koliko kad stavljaš stvari u chest. Pada kiša. Wow. Puno željeza. Jako puno željeza. Trebamo još svinja. Pušom. Čim se svinje mršave kada pada kiša. Čim se kode pada, to je kiša po sebi. Čovječ, nećemo moći duplo se opremiti. Gotov. Idemo još uzeti pijesak. 4 dijela. Evo ga. Samo ne znam kaj će ja s tolikim svim željezom. Vjerojatno više ih nećemo raditi kamene stvari.
nagla ovo 60. Evo, tu ćemo nastaviti. Sad ovo zaključiti. Dajmo, ne smije biti. Dajmo, ja ću posebno potrebno. Sad napravite da se kurkamo. Tako i skopanje tog drveta, odnosno cijepanje tog drveta, ulažimo novog česta, završimo ovo pogledamo na stranu. Ovo je jednu jako dugu epizodu, još zaigramo nekako. Evo ga, u sredinu. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj zaigrano Minecraft. Čekajte jednu epizodu Doma Knife Enda igraju uskoro. Ili ako već nije izašlo prije ovog videa, mislim da će da je došlo prije ovog videa. Tako da, ništa. Vidimo se. Bok.